Tržni centar Big u Novoj Pazovi za vikend je bio centar dečije zabave i edukacije kroz jedinstveni događaj pod nazivom Big dečije mozgalice. Ovaj događaj koji je održan na otvorenom osmišljen je kako bi deca razvijala moždane vijuge, ali i kako bi se družila i zabavljala. Jako mi je zanimljivo, igrala sam je već 3 puta. A šta ti tu radiš? Računam. S ovim. Treba sastaviti ovako isto. Da li je teško? Malo. Najmlađi su mogli da se oprobaju u igrama kao što su linija logike, zid spretnosti i 4 u nizu. Za nešto stariju decu organizatori su pripremili složenije drvene mozgalice, katamino i kubizam, dok je matematički lavirint pružio izazove koji su zahtevali i logičko razmišljanje i matematičko znanje. Razlog zbog kog smo osmislili ovaj događaj jeste što smo uvidjeli potrebu, sve veću potrebu da se deca razvijaju u ovim oblastima, što se tiče ovih nekih mozgalica, logičkih zadataka, matematike i tako dalje. I deca pokazuju sve više interesovanja za ove stvari, tako da još ako im je zabavno, ako se zabavljaju i uče, to je win-win kombinacija. Najuspešniji takmičari osvojili su vaučere iz dečijih omiljenih prodavnica Pertini i Kengur, a tržni centar Big još jednom je pokazao svoju posvećenost zajednici i najmlađim članovima društva.